pažljivo slušamo, da smirimo svoje srce, jer smo uzbuđeni. Odlično. Više mi nije potrebno biti. Sad me pažljivo čujete, šta? Da! Da! Večeras će se desiti dve divne stvari. Prva lepa stvar je, imat ćemo jedno križarno večer. Druga, literalno. Kako, kako? Literalno i likovno. Literalno i likovno. Ovo trebalo ceniti i drugo. Likovno. I likovni rad. Likovni rad, to je izgovore sada za sebe. A literalni rad ćete vi nama sada učiniti, tako? Da. I druga divna stvar je... Ja imam talent, je li tako? Da, ja! Jeste hrabri? Da. Jeste hrabri da čitate? Da! Jeste hrabri da slušate to što su oni napisali, što žele svima nama da kažu? Da! Pažljivo slušajte, pogotovo vi mame, tate, nastavnici, bake, deke, rođaci. Pažljivo slušajte, jer u ovim radovima ima puno mudrosti koju treba smestiti negde duboko u naša srca. Molim Vasilija Ismailovića da oporučite. Šta je besplatno? Samo ono što je najveće, najveće i najvažnije. Koliko je sunce po kvadratnom metru? Da li ptice cvrkuću i po jakom vetru? Na koliko rata to što smo se rodili mogu li jednu kolektiranu čekove dobiti? Da li mogu laste dve za jednu dobiti? Da li i za rečnu vodu važe ovi popusti? Koliko košta sedenje na vrhu planine, da li skuplji oblačne platiti? Nema cenu, toliko vredi da ne možemo platiti. Molim vas da pozdravimo Jakova Đunića. Lots of people.